Ciganí bábky mám. Nem. Hagyja a számba, te vázol. Ó, taxi, daj mi taxi, jó, taxi, taxi, taxi. Neću više da peva. Tvoj headshot! Dobio sam 100.000 na taksi. Mladina mama je pušila. I Strahinja mama je pušila. I kraj pa sve. Aj pusti. Čekaj. Mama. Ajde, snimaj brojterka. Di se? Molim, A ne. Moj to. ale to pevaj! Evo sad ću. Pred nosa. Pred nosa. Ajde tu ću. Ne, evo što je pevažno. Ako se zasmeješ je Bože, ni tako malo treba ispod ovog svetog nema. Pustite novi video. Moja glava. Vidi ga plaće pička. Pusti da